Ljudi, pre početka klipa da vas obavestim, da vas zamolim, ljudi, subscribe-ite se na naš kanal, obavezno, jer 90% vas koji gledate naš kanal niste prijavljeni, znači mrzim vas da kliknete dugme. Ajde, molim vas, ljudi, uključite zvonce i zapratite nas obavezno. Ćao svima ljudi, dobro nam došli u naš prvi video na našem kanalu, šalim se, nije prvi, 1000, 2000, 3000 prvi. U današnjem klipu ljudi radimo ponovljeni test, jer ono nije baš najbolje uspelo, gde smo sa tiganjom dizali petarde to jest gdje smo ljudi tiganj dizali petarde u nebo. Tiganj je otpala mu ručka posle treću petardu, posle petu petardu doživio infarkt, posle sedmu petardu se otvorio napola, znači ispucao je. Sad imamo ljudi lonac koji ja testiram već, znači u njega već je rokano pirotehnika, petardotehnika. I imamo tu neke slične petarde kao prošli put, evo tu možda vidite koje su. Ovaj prošli put iskidala, dobro. Sad imamo novu petardu, brate, Big Bang. Imamo topovski udar. Imamo kako ona je bila već i to je to. I šta je ovo, izgleda se već bila, da. Znači dve nove petarde imamo koje ćemo sada da izrokamo, ali na duplo teži lonac od onoga što je bio prošli put. Znači sad će bacanja da budu manja, ali ćemo sad realno da vidimo koliko moćno, jer je zatvoren lonac, nije puko. Sad ako imamo pukli, jebi ga će, radimo treći put test, da nađem čeličnu šerpu, brate, pa da rokam, razumeš, ne znam šta je najbolje drugo. Ali dobro, pre nego što ljudi krenemo da rokamo, ljudi, da vas podsjetim obavezno da zapratite na Instagram, imamo to opisu videa, TikToke i tako dalje, sve živo. I krećemo na rokanje, brate. Prvo ljudi što ćemo da rokamo, to ti je vatao piratka, svi je znate od uvek. Obično piratka, samo što 2 puta 3 puta, tropucka da kažem, tako da se izrazim, znači 3 puta puca, 5 minus 2. Nju ćemo sada roknemo pa će vidimo kako će da se odrazi, mada ne vjerujem da će uopšte da mrdne nešto, ali sad ćemo da vidimo. Krećemo. Rokam! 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 Ujebem ti ona izađe. Izađe, brate, iz ovo. Kako je si iskoveljala, lopov mali. Znači, ne vjerujem, ništa loncu, ništa, samo zadimio. Dobro, idemo dalje odmah da ne gubimo vreme. Sljedeće ljudi, veštica. Idemo da roknemo vešticu. Da vidimo šta će ona reći. Šta ima novo, da vidimo šta ima novo. Opa! Rokam! Šta je ove? Ja sam me zaboravio kako ovo puca, znate sve. Ovo najlažnu nadu nam davala, lopovka mala. Mamu je. Dobro. Ništa, lono se malo izatoperio, ali nije ništa strašno. Dobro, to je to. Koliko sam težak, be, brate. Ko slonica, be, brate. Ajmo dalje. Ajmo grom ovaj naranđasti. Sad ćemo njega da vidimo šta će kada će da spremem. Rokam! Dobro, 65 cm ne podigao, šta je ne. Slabo. Nisam zadovoljan, ljudi. Do ovoga groma nije, ne pokazuje se nešto, ali jebi ga. Da vam saopštim jednu stvar, onaj crveni smo zaboravili kući, bate, otišli smo 100 km kući. Zaboravili smo je kući, sad ne možda ga doroknemo ovdje. Znači, šus. Sljedeće ljudi, Zeus. Da vidimo šta će ona da uradi na ovaj težak lonac. Rokam! Opa, brate, pa dobro. Šta ti kažem, gledaj, iskrivi ga, brate. Ja bi ga mnogo visoko odleteo. Izjegio se nekako, brate. Ispod sketa. Pa dobro, šta da se ne znam. Evo ga. Dobro, za supu više nije dobro. Dobro, sad je dobar. Big Bang 5G. 5 GHz, znači radi na 5 GHz frekvenciju. Mnogo lep fitilj ima, mnogo volim petarde sa lepi fitilj. Sad debeli fitilj, onako čitavi, ne iskršeni i to. Krećemo. Sad ćemo znači da probamo to. On je dosta jak, koliko se sjećam. Ali sad će vidimo. Rokam! Jeste, bato, jak je! Onda te šarpa na 3 minuta je. Ko će sad da se lazi dole za njuma? Lele, ali je puklo, brate. Mnogo lepo društveno, brate, ali me radi, Aj, mnogo dobro. Ajde se lazi ga ovdje dobro. Ajde idemo ljudi po šarpu, očekujem na ovom propust. Sad ćemo se lepo po šarpu. Evo je, šta je fali, brate, prva liga. Begi. Brate, ne možeš baš za supu, ali dobro je.
Šerpa ko šerpa, brate. Preživela je ovo, ali dobro petarda preživela, kajem ti ja. Mnogo jaka petarda, to je jak lonac. Da izdrži šerpu, brate. Da izdrži ove petarde koji sad će vidimo, likakve. Okruglo, brate. A moju težinu ne popušta, brate. Sljedeće, topovski udar, ali ova vrsta topovskog udara. Sad će da vidimo, on je težak mnogo, ali nije toliko jak. Ali je težak od tuče, ali je prepun s gips, znači ovo sve 99% gips. Ne znam što toliko stavili gips da bude toliko težak. Sad će vidimo. Rokam! O, dobro, nije da je slab. Ko je rekao da je slab? Sada je neki da je gomna. Hajde da vidimo sad kako lonac izgleda, lela ljudi, ovo ludilo. Ljudi, ako radite ovo kao nešto, nemoj da imate manje od 18 godine. I obavezno izaberite ljudi lokaciju gdje nećete nikog da ugrozite. Bezbednost na prvom mjestu, stavite petarde na zemlju pa ih onda palite, begajte koliko vas noge nose uvijek. Evo ga, lonac. Istezao se ovdje, bati, istezao se sve. Čekaj, ispravim ponovno. Ako treba s obe noge ću ustanem. Lele, gledaj, ne mogu. 180 kg mu malo da ispravim. Neće. Nema veze. Ostale su nam ljudi još dve petarde, ovdje imam jednu i tamo drugu. Bomba je tamo ostala i ova druga EK 2607. Ona je dobra, brate, mnogo. Sad ćemo s njom da probamo. Mnogo lepše ti vidim. Rokam! Kao što rekao. Lonac i dalje u komadu, leti, bao. Gdje je ovdje, be? Čekaj me, treba si lazim po tebe, be. Evo ovdje, sad bacim da se izmutim, opa. Ništa mu ne fali, be. Dobro, mogu li izađim ovdje. Nađu neki bager da me izvuče. Dobro, evo ga. Ljudi, preživljavaju. Sad ćemo bombu da će preživi. Kragovsku. Tako se lonac stavlja, vidiš. Evo ljudi, bombica. Palimo je, stavljamo preko, pa će vidimo. Evo ga. Rokam! Jaka dobra, brate. Ajde glavu nju utrnje sad. Ja u trnje ne ulazim, brate. Če me izbušit će puknem, brate. Sad ću vidimo kako izgleda. Da vidimo prvo možda ga najdemo. Blizu dobro. Evo ti je lonac. Ništa mu ne fali, ko nov. Samo ljudi, mislim da neće može lepo na ringlu da legne, nije ravno baš. Ali dobro, preživljavamo. To je bilo to ljudi što se tiče ovog testa. Hvala što ste gledali i vidimo se u narednom testu. Čikle, čao.